U Radanovcu, na imanju Vuka Rejičevića, kao što se vidi, nema gotovo ništa, jer je voćnjak trešanja mladih počupan i ukraden. Šta se desilo? Utorak uveče, negde između 2 i 5 ujutru, su mi prešli tu prehograde, preskočili, pregazili i počupali mi zasad trešnja koji sam u novembru posadio, prošle godine. Tamo sam sve što kažu uradio, isprskao, krenuo da ih odrežem da ofrujem iz stabla i juče posle podne krećem u voćnjak da obiđem imanje i desi mi se šok, čudo, nisam mogao prvo da verujem očima da je neko pokro sadnice trešanja, uopšte da se to radi. Drugo, uložio sam pre svega ljubav, životnu energiju, sve to, a posle i novac, da bi sebi napravio tako uz okućnicu da imam neki prihod od toga. Inače sam inženjer iz poljoprivrede i došao sam na žinu svoju čukundedu i onda se bavim time i evo, ovo me dočeka juče. To je gotovo u centru sela, mesta, mislim, kako je to, zvoljeno, niko ništa nije primetio. Pa da, oni to su radili u gluvo doba noć, jer ja sam oko 1 sat izašao da nahranim kejera i tu šetao sam po imanju. Videli su lopovi, su tu negde bili, verovatno šetali su, videli su da je na gori viša svetlost, snimili su da sam ja otišao da spavam. I to su počupali i verovatno nisu ih stigli da počupaju sve, ostalo je tamo nešto sitno sadnice, jer već počeo da sviće i nisu uspeli, verovatno vremenski, ili kak je to. Neko lako im se zapraviti jednu petu sadnicu. Šta čovjek da kaže? Ništa. Da sad da pravim ogradu 3 metra ko u zatvoru, nema smisla da se ljutim da nemam na koga, da imam pare, ja bi možda i napio ogradu, pošto znate, mi sve u Srbiji dosta skupo i nije baš isplativo. Evo, ovdje sam ovo uspio da ogradim, jer su već ovo mi 4. put da me kradu, po zadnjih 2 godine kad sam doseli ovdje. Prošle godine smo ukrili kazan, pa je bilo problem što nema ogradu. Sad sam napravio ogradu, sad će mi krasti ovdje. Ne znam šta je sljedeće, da mi skinu crep sa krova, pa da ih zamolim da to ne kradu, da će mi prokišnjavati. Ne znam šta je, prosto čovjek ne zna šta da kaže, šta da radi. Policija uviđaj bio, mislim, javno. Bio uviđaj, dao sam izjavu, naveo sam koliko na koga sumnjam, ali i policija ima, nema, mislim, znate, nije od oba staljena, pa da su odrešene ruke policiji da mogu kako hoće. I oni ljudi koliko mogu rade, koliko ne mogu, ni oni nisu svemoćni. Čak i da ih nađu, da mi vrate sadnice, te sadnice su pomešane, tu je bilo 5 sorti trešanja, meni to ne vredi da ponovo posadim. Znači, ja sam u gubitku godinu dana, vremenski, emotivno, to je, to me besmisleno pričati. I finansijski, koliko koštuju te sadnice, s tim da tu išlo još i oranje, i zaštita, i priprema zemljišta, i tako da to nije samo sadnica puta 2 evra po sadnici, nego je sadnica puta 10 evra, jer je tu još išlo dosta sredstava koje su uloženo da bi se podigo za sad. Velike emocije uložene i... To obaško, to me mislim, ne želim da pričam, jer... Prvo nisam mogao da verujem očima svojim, jer sam ja bio prošao traktorom, prvo bio i gledao sam u šljiva, nisam možda obratio pažnju. I krenem peške, idem i krenuo sam po grablji i gledam... Nema više. Ja gledam, dignem pogled, pa pogledam, jednostavno prizor koji sam... Ja ne znam, znači... Da sam vidio mrtvo čovjeka na ulici, možda bi drugačije odreagovao nego za ovo. Prosto mi je van pameti, kosi se sa svakim razumom, sa svim što ja uopšte mogu da pojmim.